Je li to sve? Neće. Od 1000 samo 10. Slabi smo, šefe. Kako neće? Šta je sa komšnicom? Neće. Gdje su joj računi? Sve je platila. A ima li ko da joj ne radi? Svi su zaposleni. Znam. Ona je boje, voli muziku. Ako hoćeš, ti još možeš da mi ličnu kartu daš. Aj pako! Magistar Aleksa Bečić, demokrate, pobjede, a ne podjele.